Filmski stvaraoci, tehnološki entuzijasti i akademska zajednica okupljaju se na jednom mestu, prvom AI Film Fest Srbija. Ovaj jedinstveni festival posvećen filmovima generisanim veštačkom inteligencijom pružit će ljubiteljima filma i kreativcima priliku da istraže nove mogućnosti kinematografije. Događaj se održava na Fakultetu savremenih umetnosti, gde će inovacije i umetnost spojiti budućnost filma sa tehnologijom. Mi na neki način otvaramo tu temu, otvaramo tu mogućnost, otvaramo taj alat i toliko smo nekako željni da vidimo kako izgledaju rezultati toga. Taj festival ne podrazumeva samo na neki način produkciju određenih filmova i neku validativnu reakciju na to da se nešto oceni, nego podrazumeva i mnoge druge stvari, i debatu na tu temu i hipotezu zvanu AI u umetnosti, u krajnjem slučaju, odnosno u ovom slučaju u filmu, ali i otvara neke dalje mogućnosti kako će to izgledati sledeći put.